Sebi pire moja. A, pa dobro, dobro, i mi smo se pripremili i zato smo mi doveli jednog fantastičnog protivkandidata. Preslatku, prezgodnu, Milicu Pavlović! Milico, izvoli! Hvala lepo. I Katarinče, srce dušo moje, je li dalje promovišemo ovaj novi CD? Naravno da ga promovišemo i večera ćemo čuti dve moje nove pesme koje se zovu Noćno ludilo i Ako se rasteremo jednom. Hoće i Bane da dođe možda da pomogne? Pa mislim da je orkestar Mikice Kurtovića sasvim dovoljan, tako da nema potrebe za sada. Meni mi ništa ne treba, nego čisto pitam ako ga... Pa zašto pitaš? Dobro, dobro, dozvo, dobro. Milicina, ćemo onda i mi dve one tvoje pesme, one ludačke, znaš? Ma, hoćemo, nego šta? Ima da ih hoduvamo. Nego? Znači, Miličice, večeras će biti pakleno. Kao i uvek. To. Kaćo, zlato moje dušo, jel može za početak ona dvojka malo da razgalimo dole naš kraj? Pa da udarimo na celu Srbiju, pa posle udaramo na ludilo. Pa naravno da može, to je jedna, to je zaista moja omiljena pesma. Aca Sofronijević je uradio novi aranžman za nju, tako da možemo. Kad god ti kažeš, ja sam spremna. Pa šta čekaš, Kaća, ustani i kači se na stage. Hvala, Đoša. Many times.
Ja sam zaljubljen u nju, ne to što ću kasnije. E, svi da ti čelo.